slušaš. Ma slušam te. To sam ti kažem, moram da budem tamo u pet, pa se ti vrati pa kući pa dođi u šest. Ne govorimo o petku, ne o sutra. U petku. A ti u petak imaš i vaterpolo trening, tako? Jeste. E, pa onda ili ću ovde ili... Ti, možeš ti ovaj da ga... Ja ću da ga odvedem. Da. A vi morate doći po njega. Tvoj tata viši sam od mame, mogao bi kuću da stavim na rame. A ja koj tata viši sam od mame, mogao bi kuću da stavim na rame. Pičica! Mogao bi kuću da stavim na rame. Isto ono u 15 do 6 treba da je tamo. U kući od jednom, a tu jasno sve je, sto i stolice, krevet, peć što greje. U kući od jednom, a tu jasno sve je, sto i stolice, krevet, peć što greje. A ja koji tata, viši sam od mame, mogao bi kuću da stavim. Daju poklon i matarima, a? A? I matarima daju poklon.